lo que viste el domingo que tuve adentro. Šećer. Imaš to? Koliko je, ja? Sto imam. Jaja su 120. 160, 140. Kvasac. Kvasac, 4 komada. 4 komada, to je 100, 3 puta, 4 puta, 320 dinara. Koliko vam treba kvasac? Koliko vam treba kvasac? 4. Ja imam 3 kvasac. Možeš 3 kvasa? Možeš 3 kvasa? To je 6 hleba. 1 kvasa. 1 kvasa. Koliko ulje košta? Ako znaš, skroz gore, kada imaš kvasa, skroz gore, ona rešetka, što se vadiš. Verujem da ide, da i to nađem. Ja nađem u svojeti. Šta ste pisali? Brašno ulje i kvasac i šećer. Koliko je ulje? 150 dinara. Ulje 120 dinara. 150. Sigurno 150. Jogurt, to je 200. Šećer, koliko je 80? 90. Kvasac, jedan je... Jedino što sam najviše jeftinije, to je plazma. Koliko je maravim? Kako da je 110 dinara? Je to to? Ispred nas da platimo... Mene, kucala dvije...